Glava, mislim, raste svako da napredu. Ne znam. Svaka ostala ti etiketa. Ej, Ivane! Jezik, Marinković! Kričane, nemoj moli. Što sam kričane, nemoj moli. Ne, Pičko jedna. Pičko jedna mala. E, hodne za pičkasto. Jesi malo še, imaš 50 godina. Pa znam da je plinut, pa neću da ga bijem, pa neću ga bijem. Neću ga bijem, malo salatu na glavu. Čekaj bre, ej! Ušte bre, opušteno, to prati pažu. Pa mi nismo navikli na to, znaš, nisam se uplašila. Nije potrebno, to je dete, malo salata na glavu. Uroče, Mićo, uroče, uroče, nemo. Jebem li ti mamu, pičku i tebi, debelo, pičko. Jebem li ti mamu, mrtvu ustaja. Mrš mamu, ti jebem u pičku, mrtvu ja. Jesam rekao da ne dovodite budam, e šta je napravio? Jelena, haos napraviš odmah. Pičko smrdljiva, ajde, Sičko, brate, sam mi pisao da kao ovajte prije ne bine. Ko ima pljuje? Ko ima pljuje, brate? Uroše! Ko ima pljuje? Uroše! Meni rekli kao i Bugarin te pljuje. Ja kažem, Bugarin nije, rekli mi odmah ove moje nije. A ova pičkica mala rekla da zarađujem na TikToku, pa nisam ja Ana spasla. Uspokoj se, brate, uspokoj se. Ti si golem čovjek, zašto se zarađiš tako? Ti si golem čovjek, on je deteve, brate. To jajare zarađuje na TikToku. A tata zarađuje na 10 različitih hlače. Ajde sad da se smirite malo. Mala. Ajde malo, kadre. Da ću ja i... Došla po Ludovinska, vi tako. Pošto vi kako ste mi sliku stavili. Pošto Ajde kako si... Tebe ću da prcam drugačije. Karo. Ana, pusti. Ana. Kurčin, te to vidim ovako. Češ da dobro. Prodano duše. Jebem te usta. Jelena, nema sliku. Jelena, nema sliku. Okej, ste se smirili malo. Pa ne, samo sam vata, ništa drugo, nisam ja za to da se bilo. Ajde da sedete za to. Šta, ide na mene, brate, kroz tebe. Neka, nemoj se. Šta se smiješ? Ljudi. Izvijem. Nemanja, tvoj drugi dan je moj. Dobar. Vidite slobodno. Eto, peca radi na stolaci. Ej, ko će da se lako je kad se vidiš peca i peca kad uredi sa špagu na pagu. Nema to veze. Kako si usim? Ne, nego sam, ja sam dao obećanje. Jest, gadno me prozivu. Ja kažem, stavit ću mu malo salatu da jedan. On se zove kako Lil Box. Sad se zove Lil Salata. Pusti pivo. Samo da mu promenim nadimak. I svaki dan će dobijati po dve salate. I dok ne zagrebe, ono, greb Zagreb na kapi. Dobre, reku da sam ja klošar, tu nema leba da jede. I da ja zarađujem na tih, pazi, za 3 mjeseca sam se pojavio na TikToku. 50.000 dolara sam uzio. Ali lagano. I sad ih to boli? Pa što te boli, pičko? Pa ja sam money maker, jebem te usta. Pola miliona ovdje. Taka. Messi, 1600 evra dnevno. Pa psujiti, pa salata na glavu svaki dan. Bazen salata, pa na kapiju. Ajde, pička ti, mater, smiju.
Makedonče, kako si bre? Nema se sakiraš da, nema se da moraš da, šta radi? Ali, sad sam čuo da je zaslužio što mora. Treba da okej, ali... Ja sam čuo. Nije, ali nije tvoj nivo, brate. Ne. Mora malo, show must go on. Ja, tako. Tu smo se zajmali u pižu špinđu, to je da se zazvamo s tome. Molim te, Kenja ko šta hoće. Tebe ću ga udavim. Kenja ko šta hoće, pusti. Pa šta je? Ono ne, čuo sam me da je Kenja će onda. Brate, brate, ti znaš, jebote, gde smo mi... Pazi, Kićanović. Luka, Kićanović da li pavić? I he, Čosić, Foro. Ne, možeš ovdje se dosti. Nek, ono bi Žižić bio, da. Žižić, Rajko. Rajko je bio tato. Sa izleke. Jesi vidio mene, Gina, kad njegov čale šutne nogu? Grbović su smegali. Ne, Grbović, ne. Mene, ja sa majkom gledao, ovoliki sam bio. A majka radi. Majka je igrala u radničkom košarku, žensku. 43 nogu mi imamo na nula. U radničkom to čitavno. Da, da, da. Ustav ima slika. Ali nije da. Za drugari, laku noć, hvala vam. Vidimo se sutra, Jelena. Vidimo se sutra. Ej, jel nema piliti salatu na glavu? Šta drugo, ne da ga bijem, ne da ga...